Ćao ljudi, evo nas u novom klipu. Danas, kao što vidite, igrat ćemo Granny, tako da možemo da krenemo. Prije samog početka klipa, samo ću reći za farming simulatora gamera. Nemoj mnogo srati ti, ko ne zna skida nešto, mrš mi. Znači, ti marš sa mog kanala. Znači, on meni ljudi dislajkuje klipove, ja samo njemu jedan dislajku klip. I on tu sad nešto sere. Znači, ja sam ga banao s kanala, neko ono jebe sa mog kanala. Znači, nemoj smarati više. Znači, begaj od mog kanala koliko te noge nose. Znači, marš. Idemo ljudi, sada krenemo, grejim. Znači, evo, dan prvi, kao što možete vidjeti. Ljudi, evo vam za minut. Evo vam opet, ljudi. Znači, oborili smo to. Evo je seljanka. Šta se smije? Smije se zbog nečega. Nije me vidjela, da li je moguće? Evo me, evo me. I ostavila zamku. Jao bre. Dan prvi već stavlja zamke. Jej. Mala. Kako ću prođu mu ove zamke ovako? Evo prošla zamka. A teo da prođem. Dobro, nema vez. Znači, ustajamo sada i ustajamo iz kreveta. Neću da obaram sto, idem odmah napolje. I naravno zaključam. Gledajte sad ovo. Obaramo sto i sakrivamo se iza vrata. Znači, ona ne zna smo mi ovdje. Zatvorio sam vrata tačno kad je ona izašla. A vidjela me džapeti.
Dobro, ovo su reklame. Šta je ovo? Aha. Znači ovako ćemo raditi. Idemo vamo. Otvaramo to. Bacamo 100. Sakrivamo se za vrata. Kako je videla? Sad ćemo probamo, siđemo dole. Šta je ovo? Gle! Kako? Otkud zamka? What? Eto ljudi, znači izdržali smo 5 dana, tako da, ako vam se svidio klip, lajkujte ga, šerujte, subscribeujte se na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Veliki pozdrav! Da, znači samo bih htio kažem, neka taj Farming Simulator game, neka bega s mog kanala, tako da, vidimo u sljedećem klipu, čao!